ratifikacije sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju u ovom trenutku jedno pravno pitanje, i o tom pravnom pitanju se upravo na taj način moraju razmišljati. Dobro, jeste pravno pitanje, ja vas molim da konkretno kažete, jel to znači da postoji mogućnost da vi se složite da se sporazum ratifikuje? Ja sam odgovorio, znači da ćemo mi razgovarati upravo o onome što smo izneli kao mogućnost sa našim koalicionim partnerima. A to da li će neko potpisati ili neće potpisati, on je već potpisan, nažalost. Sve ostala pitanje ratifikacije, uopšte statusa tog sporazuma i odnosa Evropske unije i tako dalje, bit će rešavano kad se formira vlada i kad se konstituiše skupština. U ovom trenutku mi sa koalicionim partnerima ćemo u sklopu tog nekog pravnog konteksta razgovarati o SSP-u kao jednoj vrlo važnoj temi za našu državu. A o konkretnim potezima, naravno, ako se dogovorimo, onda ćete biti obavešteni šta će biti konkretni potezi nove vlade, buduće skupštine, odnosno buduće koalicije. Izvolite. Pošto najavljujete različite vidove protesta zbog ovakve odluke gospodina Alimpića, da li ste sa njim dogovorili još neke susrete, tražite sastanke, da li očekujete da ćete sa njim možete razgovarati ili krećete već sa tim protestima, a druga stvar, kažete, u jednom trenutku ste rekli da je ovo prvi put, da u periodu višestranačja nije zabeleženo ništa slično, ne znam da li se sećate 96. 97. i velikih protesta koji su trajali jako dugo zbog tada kraćene izborima. Doduše vi tada, ne znam da li ste bili u DSS-u, a vaša stranka u tim protestima nije učestvovala. Dobro, znate, problem uopšte našeg društva jeste to kratko pamćenje. Ali sada ja ne bih vama objašnjavao gde sam ja bio i gde je bila stranka 96. godine, pošto sam ja učestvovao aktivno na protestima i ovim studentskim i ovim velikim i kao predstavnik stranke. Bio u Demokratskoj stranci Srbije, taj vaš komentar je krajnje nekulturan i nepristojan. Znači, stranka je učestvovala na protestima i tomo, pa dobro, mislim, znači, sad ja ne mogu s vama se ubeđenje, jer vi očigledno tada isto učestvovali, niti ste se bavili politikom. Ali to je sada drugo pitanje. Znači, što se tiče moje tvrdnje da ovo nije zabeleženo u novije vreme, nije zabeleženo. 96. i 97. godina, ako se na to pozivao, pa upravo bismo morali da izbegnemo takve poteze. Ako hoćemo da pomirimo dve Srbije, pa daj da ih ne mirimo tako što ćemo da ponavljamo ono što se dešava u 90. godini. Znate, mislim da je to suština demokratije i poštovanja nekih demokratskih principa. Mi o tome ovde pričamo. A ne o tome da se zakazuje sednica što kasnije da bi se onemogućilo konstituisanje organa Gradske skupštine. To je jedna stvar. I mislim da vi ne možete jednostavno ni na koji način da objasnite takav potez osim jednom samovoljom. E to nam je rečeno, ja mogu to da uradim. Mi mislimo da ne može, da to nije u skladu sa zakonom i koristit ćemo sva naravno demokratska sredstva koje su nam na raspolaganju da upozorimo javnost i sve one koji su zainteresovani, koji su glasali, koji hoće da ovaj grad funkcioniše na takav jedan postupak. Sutra će naši 58 odbornika predati još jedan zakon gospodinu Alimpiću. Znači, jasno, odbornici koji su već kao odbornici predati Gradskoj izbornoj komisiji, danas će ona popodne imati sednicu i ona će konstatovati koje su liste predale, tako da ja ne mogu da prejudiciram, zaista nisam sedeo u Gradskoj izbornoj komisiji do ponoći da vidim ko je sve predao, ko nije, znaćemo to danas popodne. Znam za naše ove koalicijone stranke da su predali liste odbornika i mi ćemo upravo, ti odbornici koji su predati Gradskoj izbornoj komisiji, mi ćemo sutri potpisati jedan zahtev za što hitnije zakazivanje konstitutivne sednice gospodina Alimpića. Što ćemo sutra uraditi, narednih dana ćemo imati različite vidove protesta protiv jedne ovakve krajnje demokratske protivzakonite odluke. Što znači ti različite vidovi protesta? Vidjet ćete narednih dana, znači mi smo pričali o tome, dogovarali smo se i bit ćete obavešteni na vreme kako će to protesti biti, gde će se održavati i šta sve to podrazumeva. U svakom slučaju,
ne može se ćutke preći pred jedne ovakve odluke, jer to znači da svako može da radi šta hoće i kako mu pade na pamet. Znači, mi ovde nismo u poziciji da radimo samo u interesu jedne grupe ljudi, svom interesu ili jedne stranke, će jednostavno moramo se ponašati u skladu s nekim demokratskim principima. I to je nešto što je suština demokratije. To očekujemo i od gospodina Alinića. Izvolite. S obzirom na to da su neki skoriji protesti i demonstracije u Beogradu prošli uz obilje incidenata i nemili scene, ste li sigurni da ćete ove, ako budete organizovali, znači, okupljanje građana, da će sve proći mirno, da ne bude opet napadni na ambasade i sve to? I druga stvar, vezano, pa mislim, možda nije izvinjam se. Druga stvar, vezano za pojedini politički analitičari navode da je, da su prevremeni izbori, to je novi izbori u septembru ili oktobru, izlaz iz krize. Šta mislite o tome? Što se tiče prvog pitanja, u svakom slučaju svaki naš protest će biti protest koji je usmeren protiv ovakve nezakonite odluke. Nećemo sigurno blokirati saobraćaj ili onemogućiti normalan život grada i Beograđana. To nam je najmanje u interesu i mislimo da to jednostavno to ne može da se desi. A vidjet ćete kakvi će protesti biti, mislim da će oni na svaki način pokazati jak demokratski potencijal i ove koalicije i našu veru u to da ćemo na taj način skrenuti pažnju i Beograđanima i široj javnosti da ovakav jedan potez zaista ne doprinosi ni jačanju institucije u našem gradu, niti uopšte bilo šta drugo, znači nikome nije u korist ovako nešto. Što se tiče bilo kakvih nereda, naravno to je isključeno, znači kažem vam, razmišljamo o takvom vidu protesta da jednostavno ne može doći do bilo kakvih incidenata, nereda ili bilo čega drugog, da se blokira grad i sve ostalo, znači to je nešto što je isključeno. Drugi deo pitanja koji je vezan za prevremene izbore, pa vidite, kad vi zakažete konstitutivnu sednicu par dana pre isteka tog nekog zakonskog roka da bi se uvele privremene mere ako se ne konstituiše organ lokalne samouprave, pa verovatno vam je to u interesu. I ne znam šta drugo može da vam bude u interesu. Ili kažete, pa da, ja očekujem da ću vam razbiti koaliciju naredne 45 dana. To je u nekom demokratskom svetu potpuno jedna nepoznanica na takav način razmišljenja. A da li su mogući na republičkom nivou? Što se tiče prevremenih izbora na republičkom nivou, mi očekujemo da ćemo formirati koaliciju sa strankama s kojima razgovaramo. I naravno, da bismo formirali tu koaliciju ili bilo koju koaliciju potrebna saglasnost svih, mi radimo na tome, mislimo da će ta saglasnost postati u narednom periodu i da ćemo formirati jednu jaku, odgovornu većinu u parlamentu i jednu jaku i demokratski državotvornu i demokratski odgovornu jednu vladu. Da li će biti prevremenih izbora? Pa vidite da sad imamo i ta istraživanja, ako imamo analitičare, znači stvara se jedan ambijent za prevremene izbore. Dobro, neka stvaraju taj ambijent. Prvo su stavili ambijent da razgovaraju, sada stvaraju ambijent da idu na izbore, pa su između stvarali ambijent da bude nacionalno pomirenje, vidjet ćemo šta je sledeće. Prvo da završimo ovaj prvi krug, ako se ne ljutite, izvolite. Ja bih se samo vratila... A vi isto je iz B92? Jeste. Aha, dobro. Pa dobro, ta taktika je uspela, pošto rekao sam da jedno pitanje. Izvolite. Na javnoj konferenciji...